proslavljeni reprezentativac, čovek koji je toliko puta pokazao kako se voli Srbija i kako se svi moramo podrediti zajedničkom interesu. Vladimir Štimac. Dobar dan Smederevo! Dobar dan! Dobar dan grade dobrih ljudi i dobre muzike! Dobar dan! Ako neko zna šta je zagađenje i ekološka katastrofa, onda vi to vrlo dobro znate. A ipak ste došli da se borite za Jadar i ovu našu prelepu Srbiju. I imate moj naklon do poda. Moramo svi zajedno da stanemo, da odbranimo ovu našu Srbiju od jedne velike ekološke katastrofe. Već su nam zagadili vazduh, a sad hoće da nam zagade i vode, i podzemne vode preko Jadra, Drine, Save i Dunava. Ne može. Sistematski nam uništavaju privredu, poljoprivredu i srpskog seljaka. Od nas hoće da naprave rudnik, ali znate šta? Malo su se prevarili, ili kako bi ja voleo to da kažem, malo žargonski, zajebali. Nećemo im to dozvoliti sigurno. Kad vas vidim ovako, sve puno mi je srce, jer znam da smo svi zajedno stali u odbranu ove naše prelepe Srbije. Ja imam da vas pitam jedno pitanje. Jeste se obogatili od ove železare? Ne! Čemu mi pričamo ovde? Kako, šta, mi ćemo da se obogatimo od Rio Tinta. Imaćemo mnogo para ćemo da dobijemo iz svega, da, to nas je sad trenutno onako jedna glavna tema. Pa kad onda ni to nije uspelo, onda ajde idemo da probamo na referendum, znaš, narod će da, a ovaj narod nije lud ni glup. Tako je! Posle svega toga, ovi neki pajaci koji se pojavljuju u ovim kanalizacionim medijima počinju da zastrašuju narod da će neko da nas okupira. Ko bre da nas okupira? Pa mi smo ovde vekovima, nismo nikada odavde otišli. Branili smo ih sve. Od najvećih zla koje se pojavljivalo na ovom svetu i oni sad nama da prete. Ali znate šta su oni zaboravili? Zaboravili su koja krv teče našim venama. Krv naših slavnih predaka. Koje nećemo kopati i nećemo dozvoliti da kopaju. U to budite sigurni. Dosta, ovih dana pokušavaju dosta da nas podele. A ja znam i kažem da im to neće uspeti. Nećemo se deliti na leve i desne, na partizanovce i zvezdaše. Ovaj narod niko neće deliti. Ovu snagu naroda više niko ne može zaustaviti. Tako je! Imam jednu poruku
za sve ljude iz neke političke stranke koje budu pokušali da se okoriste ovaj otpor naroda, da im to neće proći i da im ovaj narod to neće zaboraviti. Obe strane te medalje su prljave, iza toga stojim, ali moram da vam kažem da ima i kvalitetnih ljudi, samo oni nikada neće doći do izražaja zbog ovih korumpiranih i zbog ovih izdajnika. I za kraj želim da kažem ovoj našoj dečici ovde koju vidim i srećan sam što su s nama, da se mi borimo za vas, a vi, deco, čuvajte zemlju od lopova da vam je ne ukradu. Živeli vi meni, živelo Smederevo, živela Srbija, vidimo se 10. avgusta na Terazijama u Beogradu, na blokadama, a njima bolje da se uzmu u pamet. Živeli!